Poštovani predstavnici medija, dobar dan svima i dobrodošli na konferenciju za medije poslaničke grupe Srpskog pokreta Dveri, na kojoj sa najvećim zadovoljstvom želimo da vam predstavimo predstojeću nedelju porodice, koja naša politička organizacija organizuje povodom Svetskog dana porodice sutrašnjeg 15. maja. Naime, čitava ova nedelja, zaključno sa 20. majem, posvećena je porodici i mi ćemo u svim gradovima i opštinama širom Srbije gde funkcionišu naše lokalne organizacije održati različite porodične događaje, a izdvajam dva koja su centralna. Prvi je okrugli sto na temu analize strategije podsticaja rađanja Vlade Republike Srbije, koji će se održati u Narodnoj skupštini u petak 18. maja od 10 do 14 časova, gde ćemo zapravo uz prisustvo svih vodećih organizacija za zaštitu porodičnih vrednosti, predstavnika tradicionalnih verskih zajednica, predstavnika vlasti i opozicije, razgovarati zapravo o toj najvažnijoj državnoj temi danas, a to je problem bele kuge i podsticaja rađanja i podrške porodici. Završna manifestacija biće održana u nedelju 20. maja u 13 časova na centralnom Beogradskom trgu Republike, gde ćemo se sabrati da zajedno sa našom decom slavimo život, slavimo porodicu, slavimo brak, slavimo rađanje i sve ono što zapravo jeste politika Dveri od našeg osnivanja do danas. Zajednički ćemo prošetati do Kalemegdana, gde smo osmislili niz različitih programa za najmlađe i gde ćemo završiti ovu našu sada već tradicionalnu nedelju porodice. Želeo bih samo da kažem ovim povodom da je Srpski pokret Dveri apsolutno zadovoljan činjenicom da su naše višegodišnje političke borbe da problem bele kuge postane državni prioritet broj 1 na neki način počele i da se ostvaruju. Vlada Republike Srbije poslednjih meseci stavila je ovo pitanje među prioritete, istina tek posle 6 godina vlasti aktuelne vladajuće većine. Mi nismo zadovoljni merama koje su do sada urađene, smatramo da su one samo početak jedne sveobuhvatnog sistemskog prilaza u kome će zapravo sve državne institucije biti stavljene u funkciju podrške porodici i rađanju. I to je ono što ćemo mi i predstaviti na ovom okruglom stolu i koristim se prilikom da vas sve pozovem da budete naši dragi gosti u petak u Plavom salonu Narodne skupštine u Kralja Milana, gde će se održati dakle ovaj značajan okrugli sto u prisustvu oko 20 različitih organizacija koje se bave porodičnim pitanjima u Srbiji, uz prisustvo tradicionalnih verskih zajednica i predstavnika i vlasti i opozicije. Dakle, očekujem predstavnike i Vlade Republike Srbije i Narodne skupštine iz redova vlasti, iz redova opozicije i da svi zajedno razmotrimo ovo najvažnije državno pitanje danas. Takođe bih iskoristio priliku da u ovim danima, kada obeležavamo 170 godina od Velike majske skupštine i proglašenja Srpske Vojvodine, a to su ovi dani, da na neki način čestitam svima onima ovaj zaista veliki istorijski jubilej i jednu veliku generaciju Srba koja je u to veoma teško i složeno vreme smogla snage i organizovala se da dođe do proglašenja Srpske Vojvodine. To je početak onoga što se 70 godina kasnije ostvarilo kao najveće istorijsko, epohalno, nacionalno delo, a to je čin prisajedinjenja Srema, Banata, Bačke i Baranje Kraljevini Srbiji, koji takođe ove godine obeležavamo kao jedan izuzetan jubilej 100 godina od prisajedinjenja. Juče je Srpski pokret Dveri organizovao jednu lepu manifestaciju u Novom Sadu. Spustili smo jedan lep slogan sa Petrovaradinske tvrđave na kome je pisalo Vojvodina srpski ponos. Prošetali se praktično od Sremskih Karlovaca do Novog Sada da obeležimo ova dva velika jubileja, a naša delegacija će sutra biti takođe prisutna u Sremskim Karlovcima, gde će ovim povodom biti upriličena svečana proslova počevši od Svete arhijerijske liturgije koju će služiti njegova svetost patrijarh srpski gospodin Irinej. Ovim povodima, evo, mi smo štampali i prvi broj novog biltena koji će izlaziti u Vojvodini pod nazivom Srpska Vojvodina i naravno poseban letak koji obeležava 170 godina od stvaranja Srpske Vojvodine. I ovih dana, malo čitajući više o ovim zaista izuzetnim istorijskim trenucima, našao sam jedan sjajan citat prvog vojvode srpskog vojvodstva Stevana Šupljikca, koji je
kada je otišao da primi srpske dobrovoljce koji su dolazili u pomoć braći u srpskoj Vojvodini, izrekao čuvene reči koje glase: neka vidi Evropa, neka ceo svet vidi kako brat bratu u pomoć dolazi. I to zapravo u jednoj rečenici jeste program Srpskog pokreta Dveri, kada su u pitanju svi Srbi koji žive danas bilo gde, zahvaljujući naravno raspadu bivše Jugoslavije, lažnim avrojevskim granicama koje su ostavile van granica Srbije ogroman broj Srba, o kojima neprestano treba da mislimo i da se rukovodimo ovom devizom Vojvode Stevana Šupljikca, da zapravo je najlepša moguća stvar kada brat bratu u pomoć dolazi. Ja bih iskoristio priliku da se zahvalim naravno i svim narodnim poslanicima, članovima naše poslaničke grupe, što danas zapravo svi zajedno ovde emitujemo tu sliku koja je za nas toliko važna. Srpska Vojvodina je jedna velika nacionalna pobeda srpskog naroda koju nikada ne treba da zaboravimo i zaista čin prisajedinjenja Srema, Banata, Bačke i Baranje Kraljevini Srbiji treba da se slavi u čitavoj Srbiji, a ne samo u Vojvodini, kao jedan veliki nacionalni praznik. Dozvolite još malo vaše pažnje da naš uvaženi kolega, profesor dr. Miladin Ševarlić, najavi još jedno dešavanje za vikend. Naime, radi se o jednom tradicionalnom skupu protiv GMO-a koji se održava u više gradova u Srbiji, naravno u čitavom svetu toga dana, pa vas molim da za malo pažnje da čujete šta novo po tom pitanju ima da vam kaže profesor Ševarlić, a onda stojimo svi na raspolaganju za vaša pitanja. Profesor, izvolite. Čitavu deceniju sam posvetio Srbiji bez genetički modifikovanih organizama. Rezultat toga je da je tekst deklaracije koji sam ja predložio, a prva usvojila Skupština grada Čačka 30. januara 2013. godine, jednoglasno od strane svih odbornika, bez obzira na partijsku ili pripadnost određenim grupama građana. Do kraja 2016. godine taj tekst deklaracije zajedno sa tekstom deklaracije Zelenih Srbije usvojen je jednoglasno takođe od strane svih odbornika u skupštinama 136 opština i gradova ili preko 4/5 lokalnih samouprava u centralnoj Srbiji i Vojvodini. Kao nestranački poslanik u poslaničkoj grupi Dveri smatrao sam da treba da predložim i krovnu deklaraciju o genetički modifikovanim organizmima i u Narodnoj skupštini, što sam i učinio. Međutim, od predsednice vlade, gospođe Ane Brnabić, dobio sam negativno mišljenje, a pre dva dana sam dobio još uvek neproverene informacije, ali relativno pouzdane, da vlada Republike Srbije prema novi zakon o genetički modifikovanim organizmima ili izmene i dopune postojećeg zakona o genetički modifikovanim organizmima, kojim će se dozvoliti legalizacija genetički modifikovanih organizama u Srbiji, odnosno uvoz i promet proizvoda od GMO u Srbiji. To je novi udarac ne samo na inače nekonkurentnu srpsku poljoprivredu, koja ima najniže subvencije u Evropi, koja je jedina gde se ne isplaćuju regresi za dizel gorivo, i tako dalje, i tako dalje, već i atak na zdravlje svih nas, a posebno naše dece. Zbog toga mi se pridružujemo aktivnosti koja postoji u svetu, da svake treće subote u maju se organizuje marš protiv Monsanta, s tim što mi već dve godine u Srbiji te skupove ne organizujemo pod parolom Marš protiv Monsanta, koji je svetska parola, već pod motom Za Srbiju bez genetički modifikovanih organizama, jer je to naš primarni cilj. Ove godine skupovi će se održati u isto vreme, dakle subota 19. maj u 11 časova, s tim što je okupljanje učesnika pola sata ranije, u Novom Sadu, Beogradu, Kragujevcu, Paraćinu, Prijepolju i verovatno u još nekim drugim gradovima koji do sada još uvek nisu izvršili prijave tih skupova
u nadležnim državnim organima, u svojim lokalnim samoupravama. Osnovno pitanje jeste, ako je u Srbiji broj obolelih od kancera trostruko veći nego što je to slučaj u drugim zemljama Evrope i u svetu, da li i srpska deca imaju pravo da se hrane zdravo? I da li će sa genetički modifikovanim organizmima, a to znači predaju, a ne prodaju srpskog tržišta hrane vrednog 5 milijardi evra, da li ćemo poboljšati stanje zdravlja naše dece ili će se još više pogoršati situacija u pogledu zdravstvene bezbednosti ne samo naše dece, nego i starih, bolesnih, ali mi moramo misliti i o trećoj generaciji i četvrtoj generaciji potomaka, kada će tek biti u potpunosti vidljivi rezultati te GMO pošasti, imajući u vidu rezultate višegeneracijskih istraživanja na eksperimentalnim pacovima od strane profesora Seralinija i njegovog tima, koji su trajali 2 godine i koji su zvanično objavljeni 2012. godine. Pozivam sve majke, sve roditelje sa decom, bake i deke sa unucima, sve građane Srbije da se okupimo od tog dana i kažemo jedno veliko ne nameri vlade Srbije da promeni zakon o genetički modifikovanim organizmima i dodatno katastrofalno pogorša ne samo situaciju u poljoprivrednoj proizvodnji, nego uopšte zdravstvenu bezbednost naših potrošača. Hvala. Izvolite, ako ima još vaših pitanja. Evo, ja sam danas gledao malo unazad istoriju Dveri i pronašao između ostalog temat broj časopisa Dveri srpske iz 2009. godine, kada smo mi, povodom desetogodišnjice NATO bombardovanja objavili taj časopis pod nazivom NATO genocid nad srpskim narodom i još tada se založili zapravo da bi trebalo ozbiljno ispitati posledice NATO bombardovanja, posebno kada se radi o bombama sa osiromašenim uranijom. Dakle, mi smo već danas prilikom utvrđivanja dnevnog reda glasali za da se taj predlog predsednika Narodne skupštine Maje Gojkovića nađe na dnevnom redu. Kada se on nađe na dnevnom redu, glasat ćemo za da se formira komisija koja će ispitati posledice NATO bombardovanja i ako budemo pozvani, a već je bilo, da kažem, nagoveštaje u tome pravcu, daćemo predstavnika poslaničke grupe Dveri kao člana te komisije, jer smatramo da je od izuzetnog značaja da se konačno utvrde sve posledice NATO bombardovanja Srbije, koje su i ekonomske, i političke, i zdravstvene, i zaista je došlo krajnje vreme da u tom smislu utvrdimo makar jedan taj segment koji nas dugoročno može mnogo koštati, a to je upravo zdravstvena bezbednost građana Srbije. Dakle, ovo je samo jedan od primera da što se tiče poslaničke grupe Dveri, kada god aktuelna vlast predloži nešto što je dobro i što je u interesu građana, imaće našu podršku. Ono što je ovde problem, a danas ste iznova mogli da se uverite u to, nikada sa druge strane nemamo takvo razumevanje. Kada opozicija predloži dopunske tačke dnevnog reda, koje su nesumnjivo kvalitetne i dobre, vlast ih po automatizmu uvek odbija i nikada, evo, za 2 godine ovog novog saziva Narodne skupštine Republike Srbije na dnevni red nije došao ni jedan predlog koji su predložile poslaničke grupe opozicije. Tu se može videti koliko je zapravo opozicija konstruktivna i spremna da podrži sve dobro što radi aktualna vlast, bez obzira što smo žestoka opozicija ovoj vlasti, dok sa druge strane imate jedan totalno nekorektan i nekonstruktivan odnos vlasti koja odbija sve što dolazi kao predlog na dnevni red Narodne skupštine od strane opozicije. Pazite, oni nemaju obavezu da to izglasaju. Oni kada nešto dođe na dnevni red mogu da budu protiv toga i da ta vladajuća većina odbije da se tako nešto usvoji. Ali zašto da neke odlične teme koje smo mi danas ovde predstavili i tema deklaracije o genocidu nad Srbima, Romima i Jevrejima u nezavisnoj državi Hrvatskoj i tema zaštite porodice i tema zaštite srpskog jezika i ćirilice i tema konačnog ukidanja zakona o privremenom načinu isplate penzija i druge teme koje smo ovde kandidovali ne bi došle na dnevni red i zašto se o tome ne bi raspravljalo u Narodnoj skupštini Republike Srbije. Mnoge od njih su nadstranačke teme. Teme oko kojih nema podele u vlasti i opoziciji.
Ali vlast kao da jednostavno ne želi da bilo koji predlog opozicije bude prihvaćen i da se vidi da opozicija radi nešto dobro i konstruktivno. Jednostavno, danas ćete vidjeti kroz načelnu raspravu jednu zanimljivu stvar, kako vlast, kada odbije jedan predlog opozicije, posle 15 dana sama predloži isti taj predlog kao svoj. A evo i otkriću vam o čemu se radi. Naime, kada smo samo pre nekoliko nedelja ovde usvajali izmene i dopune Zakona o bezbednosti i o saobraćaju, poslanička grupa Dveri predložila je amandman kojim se brzina na autoputevima podiže sa 120 km na sat na 130 km na sat, što je inače slučaj svuda u regionu i širom Evrope. Taj naš amandman je odbila vlada Republike Srbije, da bi 15 dana posle toga ista ta vlada predložila izmene i dopune istog tog zakona o bezbednosti saobraćaju, gde predlaže da se podigne brzina sa 120 na 130 km na sat. Pa čekajte, šta se desilo za tih 15 dana da je tada odbijen naš amandman, a da sada isti taj amandman predlaže vlada? Dakle, iz toga vidite prosto odnos vlasti i opozicije i ako hoćete da se to meri, a mislim da vi kao mediji to treba da izmerite, onda je moj zaključak da je opozicija mnogo konstruktivnija i mnogo više brine o interesima građana i države nego sama vlast ovim i ovakvim ponašanjem. Mi smo to 100 puta rekli i još 1000 puta ćemo ponoviti. Mi nismo opozicija državi Srbiji. Mi smo opozicija vladajućoj većini na čelu sa Srpskom naprednom strankom. I uvek ćemo podržati sve što je dobro, kao što ćemo uvek žestoko kritikovati sve što ova vlast radi na štetu našega naroda i države. Ono što smo videli u predlogu za formiranje ove komisije, na njenom čelu treba da bude gospodin Darko Laketić, inače predsednik Skupštinskog odbora za zdravlje i porodicu, tako da mislim da po toj nekoj analogiji će naš kandidat najverovatnije biti dr. Dragan Vesović, takođe član istog Skupštinskog odbora za zdravlje i porodicu. Tako da u tom smislu nismo to definitivno još odlučivali, ali mislim da će to biti logično rešenje. Dobili smo neke nagoveštaje da ćemo dobiti poziv u tome pravcu, ali zvanično ništa još uvek s obzirom da tek je predlog na dnevnom redu skupštinskog zasedanja. Ali, kao što sam već rekao, mi ćemo glasati da se formira ta komisija i mi ćemo dati svog predstavnika u članstvo te komisije. A mogli ste vidjeti da smo glasali i da se ta tačka nađe danas na dnevnom redu i veoma se radujemo da evo praktično posle 20 godina od NATO bombardovanja Narodna skupština Republike Srbije se konačno setila da bi trebalo ispitati posledice NATO bombardovanja. Verovali ili ne. Izvolite ako ima još vaših pitanja. Hvala vam puno i vidimo se ovih dana intenzivno.